Tako da je ta savest kao priključak božanskog u nama jako bitan za svako ljudsko biće i niko od nas neće imati izgovor da kaže pa nisam znao da Bog postoji. Sama savest nam svedoči o postojanju Boga i ta savest ne može apsolutno nikako da se objasni teorijom evolucije.